Dobrodošli. Ovo su moji ljudi, Bannisterovi. Jedna porodica puna ljubavi. Ovo je Pedro. O, to je pravo mesto. Ovo je Gracie. Ovo dvoje se uopšte ne podnose. Ne svađamo se stalno. Da, nekad i spavamo. Svima će biti bolje kada stignemo u našu novu kuću u Salt Lake City. Jeste li sigurni da će Gracie i Pedro da budu okej? Ma naravno! Nemoj da mrdaš. Ovo je odlična šansa za njih da provedu kvalitetno vreme zajedno. Hej, to su Pedro i Gracie. Izgubili ste Pedra i Gracie? Ne. Zovite supervizora. Vi zovite supervizora. Aviokompaniju. Zovite vojsku. Zovite šumara. Da li znate kako do Salt Lake-a? Možete busom. Taj bus će vas odvesti na drum 1.5. Drum vodi pravo u Salt Lake. To zvuči jednostavno. Krenite na veliki put, Trči! prepun opasnosti, zabave Je li hrana sve o čemu razmišljaš? i novih prijatelja. Kaži sir! To su oni. Gracie i Pedro. Vas dvoje ste potrebni jedno drugom. Porodica nas sve spaja, kao i vas. Vrati se ti slatka grickalica. Spašavajte glave! Držite se svog doručka. Male šape na velikom putovanju. Ne. Uskoro Blitz film i video.